Gdje će vas? Uliš. Aha, moraš pa... Ti moraš pa... Neću sama piti. Ovo je samo za tebe. Pored lišća. Snimaš Moki? Snimaš? A? Uhu! Jel bila? Ja nisam čuo. Ja kajem ovim neke slabe, ja ne znam šta je. Dobra. Aha. Ne vidi se ništa. Ona, djeno sam pravi pizdariju. Tako se lišće razletilo. Ruka je zila, mjesto zločina tu. Aha. Jo. CSI, Boračko jezero. Samo ću na trakare staviti. Sad ću mi nju razmaknuti. Da Moki, imamo žar, imamo nisku vatru, ali imamo vatru. To je dobro. Tako iz obezbeđenja traže Amira Zdenca. Amri, koliko je sati, Amri? Zakažit ćeš na sastanak i? 21:35. Imaš još uvijek. Čekaj. Ujebote. 2:34 do 12. 2:34 do 12. Druga mungija, tam snima. Bungija. Ovo je samo za Harsa Batalović. Joj, Hars da je ovdje, da je on založi koju. On voli vatru. On bi našao, on je, kako zove ono, smlijeka, šta je jedno što... Joj, ran. Idem po zaporku. Ima A? smreke, jedno smreke. Pošalji jednu porku, bak. Joj, rane, samo da... Imamo!